Evo, baš smo pričali sa ovim prošlim gostom, inače Borko je otišao, o radnim pravima i dotakli smo se svega, sem toga da i mi koji o tome pričamo, trpimo neke stvari. Evo ja, na primjer, pijem kafu zato što se emisija zove Uz kafu, a inače ne pijem kafu. I rekla mi šefica da moram da pijem kafu, ali dobro. A sad ćemo da nastavimo da prelistavamo štampu i razgovaramo o ovim dnevno aktuelnim temama sa urednikom Hronike u dnevnom listu Kurir, Rajkom Nedićem. Rajko, dobrodošao. Hvala. Hvala na pozivu. Šta se to dešava u Kuriru sad posljednjih dana? Evo vidim juče da ste, da smo, odnosno, dali neko saopštenje u vezi sa problemom sa distributerima. Šta, sklanjaju nas sa kioska da ljudi ne vide ovo što štampamo ili šta? Pa, nažalost, to je samo nastavak pritiska koje u posljednje vreme vlast preduzima prema Kuriru i naravno posle slanja grdnih poreskih inspekcija i raznih vrsta pritisaka, pretnji, došlo je do... Svaki dan u Vlajkovićevoj je ponekad inspekcija. Pa jest, znači to je već oprobani recept. Ranije kroz razne vladavine i diktature su postali i različiti pritisci na medije. Znači, ranije je bio sistem da se novinari proganjaju, hapse, da se novine jednostavno ugasi ili zabrani. Naravno, danas se to radi na mnogo, da kažem, po znacima navoda, suptilniji način, kroz razne vrste pritisaka, pre svega slanje raznih inspekcija, pa do povlačenja oglasa i do, naravno, čitave zbrke sa distributerima koji jednostavno su najbitniji u stvari faktoru distribucije i prodaje novine i ukoliko oni okrenu protiv nas, sigurno da Kurir ne može na kraju da se prodaje. Znači, to je jedna završna faza pokušaja da se uništi Kurir. Dakle, distributeri su trpeli pritiske, evo deo bar ovoga saopštenja da pročitamo. Kaže, nakon više nedeljnih pritisaka na Adria Media grupu i njene zaposlene slanjem raznih inspekcija i finansijske kontrole i zastrašivanjem urednika, novinara i fotoreportera, režim je napravio još jedan korak u želji da uništi Kurir. U pokušaju da finansijski iscrpi Adria Media grupu, režim Aleksandra Vučića ide tako daleko da pokušava, suprotno zakonima ove zemlje, da zaustavi i sabotira prodaju dnevnog lista Kurir na trafikama i drugim prodajnim mestima širom zemlje. Naime, svim distributerima je prećeno i od njih traženo da sabotiraju Kurir po svaku cenu i da se naslovna strana Kurira više ne sme videti na kioscima. Ako se ne sme videti na kioscima, evo možete da je vidite ovde, pa ako ne vidite na kiosku, vi pozovite broj redakcije i kažete nam na kojem kiosku to niste videli, prijavite nam, mi ćemo to pokušati da rešimo kroz institucije ove zemlje. Znači, konkretno naloži se da se novine na diskretan način sklone, znači ne skroz, nego obično, naravno, svi mediji se bore da budu na udarnim mestima, ali neko nepisano pravilo je da sve novine budu ravnomerno poređene i da se vidi naslovna strana. Da sad uz razne pritiske i trikove distributera i prodavaca, oni mogu to da sklone. Ako se ne vidi naslovna strana, to se ljudi ne kupi. Često dođu, ne znaju da li ima novina, nema, moguće da se prekrije drugom novinom, da se pomeri ta gomila. Tako se inače obara tiraž. I onda ljudi kažu, aha, nema novine, i onda se opredeli za neko drugo ili opšte ne uzme taj dan. Imamo uključenje nekog od gledalaca da vidimo. Dobar dan. Dobar dan, pa iz Novog Sada zovem Angelina, znate šta, 1.9. se približava, Dinkić je potpisao zakon o prodaji poljoprivrednog zemljišta strancima, restitucija nije završena. Cela Vojvodina rađena komisacija. Meni treba samo, meni iz moje porodice, od 20 jutara zemlje se vrati. 103 jutra sa strane očeve, delimo, a 50 sa majčine strane. Nama ne daju zemlju, ne daju zakon o substituciji, iako ima oko 500.000 slobodne državne zemlje, a 82.000 mi potražujemo, i sad će oni da prodaju strancima za debele pare i mi ćemo da budemo sluge, ne znam čiji, u stvari Vojvodina više neće biti srpska, nego ne znam nija čija. Isto će da urade kao što se prodavalo Šiptarima i Rusima Crna Gora. Mi ćemo ostati da plivamo ne znam nijak gde. Evo, kolega Rajko iz Kurira je tu, pa će
Eto, možete malo i o tome da pišete. Mislim, ne znam šta će biti sa nama. Hvala vam što nas gledate. Pa naravno, ovaj problem isto prodaje zemlje je i od početka vladavine ovog režima bio aktualan, znači ta pogotovo prodaja... Pogotovo ovaj slučaj, recimo, dakle, nije završena restitucija, to njima treba da se vrati, a to će već da završi u nečijim tuđim rukama i ko zna šta sve tu može da se desi. Naravno, pa dosta nas je ljudi izvalo u posljednje vreme, baš u vezi tog slučaja sa zemljom, tako da ćemo se pozabaviti u narednim brojevima. Rajko, ti uređuješ jednu od najpopularnijih rubrika Crnu hroniku. I ljudi se čude kao šta to ima da se čita, svi kupuju novine između ostalog i zbog toga, a posljednjih dana vidimo nešto se neobično, neuobičajeno dešava, likvidacija u sred bela dana, kao u Kolumbiji, kao da imamo neke velike narkokartele ovdje. O čemu se radi tu? Evo ovaj slučaj u Nišu, dakle u po bela dana su dva čovjeka ubijena i to baš po onom nekom mafijaškom scenariju. I to pred sudom. I to pred sudom. Možeš nešto da ispričaš ti o tome? Ko su ti ljudi? Ali evo, pre toga imamo još jedno uključenje, pošto su gledaoci prioritet. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Halo, dobar dan, poštovanje i sreće vam praznik. Hvala Bogu da smo bar negdje prioritet. Hvala Tupko, već te prepoznajem. Ušto volim kad se uživam, a vi radite na praznik. Nekom je život majka, a nekom maćeha. Upravo tako. Tako da mi se borimo upravo protiv toga i pozdravljam vašeg bivšeg gosta što je došao, Borko Levica. Jesi vidio se samo žene javljaju? Znači zapamti... A nije, da, nisam primetio, ali sad vidim, samo su žene zvale, stvarno. Zapamti, lepota je mač sa dve oštrice, to je mnogo opasna stvar, prijatelj moj. Mislim, ja cenim, pošto sam ja ultra desničar po ovoj političkoj nekoj orijentaciji, ali ne izbegam ni Levicu, znači... Sve ono što je rekao za socijalna prava i tako, to demokrinčani na zapad imaju već 200 godina. Ali dobro, mi smo mlada država, prijatelju, i sad znaš već o čemu se radi. Meni se čini da spasa nam nema i da propasti moramo, ali sad ajde, ne treba se predavati bez borbe. Pozdravljam i tvog gosta, normalno, to volim Crnu kroniku, prijatelju. Ovdje streljaju ljude na ulici, ti znaš to već odavno. I tako, ja mislim da ovo nije bilo ni u Chicagu 30. godina. Nažalost, sve se zna, ali Srbija ćuti. Tako da ne bih želeo na ovaj sveti dan da ponavljamo te teme. Ja bih te samo zamolio jednu temu koja će i tebe da pogodi, jer nas sve nas pogađa, a to je zakon o nasilju u porodici koji je donesen vrlo skoro. To je posljednji ekse prijatelja u kovčegu Srbije. Imam drugara koji radi kao stražar u centralnom zatvoru u Beogradu i on kaže procentualno od 100 ovih što dovedu novih, 70 je zbog nasilja u porodici. Imaju ovi advokati i žene da se sad obogate, pa valjda vidiš i sam čitaš to kako. Da. Tako da ne znam šta da ti kažem, moj je predlog, recimo ako želiš da vodiš ljubav sa ženom, pošto sad postoji to i silovanje u braku, ili da snimaš sa kamerom, ili da zoveš komšije da gledaju kao svedoke. Ja ne znam drugo šta drugo ti kažem. Snimam. E, snimaj, jesu trebao da kažem. Pitaj te tvoje advokate kad dođe, našo je za ovih nezavisnih. Da li je to validno, majka Mostara, na sudu video snimaka? Meni se čini, ne bih želio da budem crni prorok, ali evo upravo i zbog vaših događaja. Pa kad je u Srbiji moglo 5 na 1 da napadne kao... Ja neću da branim Rodića, ali ja sam tako vaspitan. Sad kad bi vidio 3 Srbina da bi u Ramuša Haradinaja, ja bi se umešao normalno da mu pomognem. 5 novinara dođu i to bivši novinara koji su radili u Kuriru. I napadnu recimo Aleksandra Rodića i Kurira. Pa čekaj, gdje je tu moral, gdje je Božija pravda, gdje je obraz, prijatelju moj? A kaže, samo su čekali da pobegnu, čekali prvu priliku da odu iz firme i čekali su po 8-9 godina. Pa ti, prijatelju, to bolje znaš od mene, ako si gledao 4 novinara prijatelja kod Marića kad su došli u Ćirilicu, one Antonije Kovačević mučnik pobegu. Pobjegao među prijateljima, kaže, nemoj ja da počnem da pričam, a svi su gadljivi kao na pare, kao ne, oni su pošteni. Šta se ovo dešava, vojska o skraćenju i one lake dame o poštenju? Jest. I sad samo još i da zamolim ovog novog ministra odbrane, ako bi mogo bre da nam nabaci jedno 10-15 dana vojne, ove neke rezervne vežbe, majku, pošto on nije... Malo da pobegnemo od kuće. Bravo, prijatelju, vidiš, ti si moj, na mojoj talasnoj držini. Šta da radim? Drago mi je što nas gledaš. Pa
Pa kako te ne bi gledao, to je najbolja humoristička emisija koju sam do sada gledao u životu. Pa ti vidiš ove ljudi koji se javljaju, mislim, koliko je to. Ja ti garantujem, pošto sam obišao ceo svet, ne postoji država na ovoj kugli zemaljskog gde ima više nepravde po glavi stanovnika. Ovde su baš po glavi. Ovde su ukrali, prijatelju, 3000 beba. Budi uveren, to znam vrlo dobro. Znači, i sad ti sa tim takvim ljudima trebaš da razgovaraš i da pregovaraš i da se živiš, kojima nije sve to, znači čak ni rođenče, i za pare su to prodavali. I to i dan danas traje, prijatelju, i sve je prekriveno velom tajne, a sve se zna. Evo, možemo i o tome malo sa Rajkom, sa urednikom. Nemoj govoriti, molim, to su teške teme. Daj bolje ovo o beloj kugi, ja sam uvijek spreman tu da pomognem ako ima neka gospođa koja bi htjela da rodi, a nema sa kim i tako dalje, pa eto, da se stavim ja. Hvala, Tupko, čujemo se ponovo. Prijatno. Evo, imamo i ovako duhovitih, jeli, gledalaca. Šta, ide da nastavimo mi o ovom? Ipak je naša stvarnost malo sumornija, ne možemo uvek da se šalimo, da se zezamo. Dakle, šta stoji iza ove likvidacije u Nišu? Pa, likvidacija u Nišu pokazuje prvo da je to delo profesionalaca, znači koji su znali da je žrtva posljednjih godinu dana, posljednjeg atentata, kupila blindirani auto, pretvorila tvrđavu u kuću, stavio čak stražarnice oko zgrade, kao na filmovima. I jednostavno su sačekali trenutak nepažnje, jer je on poslao vozača da kupi gorivo, otišao na kafu, jer je suđenje opet bilo odloženo i jednostavno su kružili oko tog kafića i ubili ga. Međutim, ovdje se naravno postavlja pitanje kako prvo i ubijeni, ko je taj čovjek, odakle mu i posle prošlogodišnjeg atentata kad je izgubio nogu, odakle novac, čime se on bavi kad je mogao da kupi blindirani auto, da ima vozača, da ima obezbeđenje, pratnju, da pojača sve. I opet otvara novu seriju pitanja da mnogi ljudi iz tih krimogenih sredina su a na slobodi. Čovjek, 35 godina. Da su na slobodi i pored velikog broja krivičnih prijava i čak i presuda, što pokazuje posljednje hapšenje ovog navijača Zvezde, da je čovjek trebao da robija odavno i praktično, sad da li slučajno ili ne, je uhvaćen u kolima, opet besnim kolima od nekoliko desetina hiljada evra. Upada u oči, onako, a to nikome nije sumnjivo. Ništa. I onda se javlja problem da je, recimo, zatvori, pogotovo pritvori su prenatrpani ljudima koji su pod raznim vrstama istraga, dok ovdje ljudi, kriminalci su bukvalno na ulicama. I to naravno proizvodi dalju spiralu nasilja i to su uglavnom osete raznih klanova. Znači, uglavnom je bitka za narkotržište. Posljednjih godina i mjeseci primetili ste u Beogradu napade na splavove, znači opet tu je problem i oko obezbeđenja, znači bitka za to tržište obezbeđenja i onda se jednostavno ljudima zapali splavi, se napadu. Imali smo i na Adi požar, dva poznata kluba, pa se sumnja da je i tu nešto. I onda kad god je tako neki požar i na prvi pogled čak i instalacije, onda se kada se malo dublje zađe, problem je ta vlasnička struktura, obično je to neki kontroverzni biznis kupio, pa je neko zakupio, pa taj ko je zakupio nije po volji nekoj drugoj ekipi koja je možda konkurencija ili, kažem, oko toga obezbeđenja da se vrti veliki novac. Konkretno u Nišu pretpostavljam da je osveta, jer je tu su umešano je mnogo ljudi, već je bio izvršen atentat na Barjaktarevića, ali ono što on je zaista, bez noge ono što je zivo da ti ljudi jednostavno nemaju nikakvog straha, znači nemaju nikakav strah od države, državnih organa da može bilo šta da im se desi, jer su oni sred bela dana ispred suda, znači jednostavno je poruka da su jači od države. I to je poruka i ostalim slučajima, jer se ljudi ubijaju na sred ulice. Znači, kao na izvestan način povratak u 90-ih, jer ovdje smo napravili tu skalu događaja od 2015. Da, što nije moglo sve da stane. Stavili ste otprilike nekih koliko ovo ostalo ubistava. Beograd, Novi Sad. To su nerešene, jel, ubistva? I Beograd, Novi Sad, u kombinaciji sa ovim klanovima iz Crne Gore i dolazi do zaista krvavih sukoba i na sreću, eto da kažem, čisto je puka sreća bilo da niko od građana ili dece nije stradao na ulici. Da. A vidimo ovdje imate i Kurir već koliko, već skoro godinu dana učestvuje u jednoj društveno odgovornoj akciji Stop nasilju i sada evo imamo jedan tekst o ovom mučkom napadu u Beloj crkvi.
Dakle, ni sigurne kuće više nisu sigurne. Ovo je jedinstven slučaj da zaista žena izašla, to je u Beloj crkvi, prihvatilište za žrtve nasilja, jedna od sigurnih kuća, izašla je do pijace sa detetom, mislila da je sigurna jer se sklonila u drugi grad. Međutim, on je čak i našao tu sigurnu kuću, tražio ih tamo, onda ih ceo dan po tom gradiću jurio i na kraju ih našao na pijaci izbo nožem, što je zaista strašno. Tako da mi ćemo nastaviti tu akciju. A kao što smo malo pre čuli u uključenju gledalaca, jeste donet taj zakon, inače mi već godinama u novinarstvu, pogotovo u Hronici, smo se zalagali da se konačno donese taj zakon i pooštri. Međutim, sada treba biti veoma oprezan jer može doći do zloupotreba. Znači, zakon jeste sada striktan, policija, tužilaštvo, pravosuđe kompletno je obučeno da, znači, privede te nasilnike, izvede ih iz kuće, ali pitanje je sad da li, da ne bude zloupotreba, jer automatski posle prijeve... Evo, čuli smo i prethodno gledalca, da, on tvrdi da već postoji dosta toga. Neko prijevi i tu kad je čim je prijeva dođe policija, automatski ga odstranjuje i sad tu može dođe do raznih situacija. Nadam se da neće biti zloupotreba i da će biti što manje takvih slučajeva, uglavnom koji će nastaviti akciju Stop nasilju, ali mora da bude sveobuhvatna akcija, znači da budu tu i država i ostali organi, građani, da bi i komši, i rođaci, i svi živi koji mogu da budu učesnici. Imamo još neko uključenje, da čujemo šta kažu naši gledalci. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, pozdravljam vas i vaše gosta. Drago mi je slušati Tupka. On je toliko duhovit i odražava toliko našu stvarnost da je cela Srbija za crnu hroniku, svaki dan za crnu hroniku. Ja pamtim vreme kad je ubijen Ćuruvija, ja sam tad prolazio, tada se zvala Lole Ribara i 10 minuta pre njegovog ubistva skupila se gomila, ja sam video telo mrtvo i tako dalje. Da bi me policija oterala, mene i moju suprugu, brzo smo tu prošli, a kad u Vajkovićevoj vidim izbačene sve mašine štamparske i štamparije glas, tada je ministar informisanja bio Vučić, a glavni potparol Jula, koji su tada su nestali. To isto kažete u Vlajkovićevoj. Kažete u Vlajkovićevoj štamparske mašine, je li? U Palmutićevoj. Aha. Izbačene su mašine jer su kažnjeni zato što su štampali. To je isto, to je glas javnosti tada bio u Vlajkovićevoj, inače tu je redakcija Kurira i to je štamparija bilo u vlasništvu porodice Rodić. Drugo, predlažem da svako vojno lice pored kojeg prođe, ako bi prošao u nekom defileu, Aleksandar Vulin, da napiše transparent dezerteru izdajniče. Jer je on bio potparol Jula, bio je potparol Mire Marković i glavni je bio za organizaciju da se jure i hapse mladići po Beogradu. Znam da su ih lovili kao srne i otpremali na ratišta, a vraćali su se u kovčezima. On zna verovatno kako je prošao Žika Petrović, kako je prošao Kundak, kako je prošao onaj... Prema tome, crna hronika je Srbija sva i ovo što se dešava danas, da se ne sme izići na ulicu, to je sasvim prilično našim. A svi gradovi za koje kažu da imaju 14% nezaposlenih lažu, Kikinda ima 45%, Zrenjanin ima 40%. Ako u zaposlene računaju one što preturaju po sanducima za kontejnerima, a sad su veli da u Novom Sadu ti jadni Romi koji žive od toga, oni će morati da plaćaju ogromne poreze i oduzmaju im čak i to pravo da ne smiju noću da tu sakupljaju sekundarne sirovine. A vidite šta se dešava i šta uvode u Novom Sadu i kako se... Pa ne znam šta da vam kažem za ovu zemlju. Ne znam šta da vam kažem. Hvala vam, hvala što vas gledate.
I koji je kriminalac osuđen, neka upre neko prst. Je li imate možda pitanje neko za gosta? Pa imam, ne znam dokle će ove, da se hvale sa ovim žicama što ove naše zapošljavaju se ove žene. Pletu neke žice koje dolaze iz Koreje i dolaze iz to. I to je glavni vid zapošljavanja. Pa bi želeo da se podigne jedna fabrika industrije mašina i traktora koja proizvodila 45.000 traktora i 100.000 oruđa, imala 15.000 radnika, 6 fabrika u 4 republike, izvozila na sve kontinente sem Australije. Mi sad iste te traktore, pošto su i Kinezi presnimili kad smo mi izvozili tamo, oni sad vraćaju te iste traktore, mi uvozimo iz Kine, Indije i tako dalje. Hvala vam. Hvala vama. Pozdrav te Tupka. Dobro, evo čujemo i ovo šta gospodin kaže, čujemo razne stavove ljudi. Kažu, eto, crna hronika je u svakom gradu. Koliko ti od kad pratiš crnu hroniku, da li možeš da izvučeš neki zaključak što se tiče tih nekih brutalnih krivičnih dela? Jesu li one u porastu ili u padu? Pa vidite, prvo da kažem da je crna hronika odraz jednog društva i jedne države. I praktično se, znači nije samo saobraćajke ili neke druge nesreće, nego jednostavno kroz crnu hroniku prolaze iz sve oblasti ljudi koji su u njima. Znači od političara, sportista, znamo u posljednjih 15 godina koliko je samo ljudi uhapšeno ili procesuirano u vezi raznih krivičnih dela. Naravno, ako pravimo neku paralelu sa 90-im, naravno tad je postoje zemunski klan, bila je ratno okruženje, ta atmosfera čitava, sankcije, ratovi, tako da ne možemo da napravimo paralelu tadašnju, međutim danas imamo te, danas da kažem, iscepkane, da promenio način, se, da, pa promenio se ta struktura, znači nema klasičnih, sad ono velikih nekih kriminalnih grupa. To su uglavnom manje grupe koje su opet povezane sa ostalim grupama u regionu. I dešava se kad su recimo naručena ubistva da iz ovih drugih okolnih zemalja dođu profesionalne ubice, tako da je lakše oko transporta, prelaza i bekstva, a sumnje se čak i da je ovo Nišu su odradili iz Kosova, Bosne ili iz Crne Gore. Znači uvezuju se kriminalci iz regiona, naravno broj jedan je droga, koja naravno će uvek biti aktualna i naravno sarađuju se i sa Kosovom bez obzira na političku situaciju. Također ono što bih izdvojio to je porodično nasilje koje je naravno od uvek bilo u velikom broju, samo možda nije pisano ranije, ali je ali su mediji uspeli da svojim akcijama aktualizuju, da se eto makar donese taj zakon. I također je, nažalost, upravo što kažu naši gledalci, zbog ove opšte jedne loše situacije u društvu i ekonomske situacije, došlo do naglog porasta tih brutalnih porodičnih ubistava koji ranije nisu bili, koji su ranije vezivani za zapad. Znači, nije se baš toliko ranije dešavalo da se čitave porodice nestanu, da budu tako krvavi obračuni. Dešavalo se ranije ono komšije ili neko, ali što opet proizvodi, znači da delom i okolina društva, država moraju da reaguju, da se na vreme upozori. Znači, mi vidimo u komšiluku da se nešto dešava, pa prićutimo. Ili se to prijavi, pa ne dođe. Pa naravno, ili onda, naravno, posle spora, već to godinama je unazad ta linija policija, pravosuđe, centri za socijalni rad, ne znam, škole. Ali, kažem, eto, taj novi zakon, ukoliko ne bude bilo zlopotreba, bar da se smanji taj broj nasilja. Što se tiče organizovano kriminala i tih ubistava, jednostavno moraju biti mnogo oštrije kazne, jednostavno koriste se rupe u zakonu, razne druge varijante i većina tih kriminalaca je na slobodi. Da čujemo iskustva nekog od gledalaca, imamo još nekoga na liniji. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Htio sam da postavim jedno pitanje, recimo, kako je moguće da mi je rođeni u Beogradu? Kako? Rođeni u Beogradu, recimo ja sam rođen u Beogradu, a mnogo ima i mojih takvih istih slučajeva. Trebamo recimo sada platimo za neko državljanstvo 18.000 dinara za upis u knjigu državljana. Iako smo rođeni recimo
u Beogradu, živimo ceo život u Beogradu i jezda su rođeni u SFRJ, kad je bila SFRJ. Ali recimo za tih, ja sam promenio 4 države, nisam se pomerio iz stana u kome živim. I sad treba da patim za državljanstvo, to recimo 18.000 dinara. Ne samo ja, nego imamo mnogo nas takvih slučajeva. E, a recimo migranti, sad kad se ovi sada u prolazu, porodi se neka migrantkinja Sirijka, Afganistanka, Libijka, šta ja znam odakle, i dete sad recimo dobije odmah srpsko državljanstvo automatski. Čak i pre, skoro je... A jel znate vi neki slučaj? Meni je to recimo novo da je neko od migranata dobio srpsko državljanstvo. E pa to vam kažem, nije novo, ali zašto recimo Srbija prihvatila sve obaveze koje je imala SFRJ prema građanima i SFRJ? Znači recimo moj komšija je jedan košarkaš koji je u prvenstvu 64. osvojio srebrnu medalju, dobija negde šta znam oko 80.000 penzije za tu srebrnu medalju, iako je to osvojio za SFRJ, razumete? Nije za Srbiju, a ja rođen recimo, znači sad moram da patim za državljanstvo Srbije u kojoj sam rođen i koji živi ceo svoj život. A jeste li zaposleni? Pa jesam. Jesam. Bar ste zaposleni, ali jeste skupo za državljanstvo, pazi 18.000. Eto, proverit ćemo i to, znači to je malo možda. Evo, malo pa ste spomenuli te plate. Recite. Koje su recimo 250-300 evra i... I onda kako sada recimo da dam pola plate za državljanstvo, a treba da platim i kiriju i struju i... A evo, možemo, kolega iz Kurira kaže da će da provere, da vide o čemu se tu radi, jer to je stvarno mnogo, 18.000 za državljanstvo, mislim. Pa eto, stalno se najavljuje da će doći kraj tim birokratskim preprekama, da će se umrežiti, da ljudi više neće morati očekaju, ali očigledno ćemo morati još da sačekamo da se, da konačno prođu ta mučenja građana, koliko vidim i za ove knjižice još je, zdravstvene knjižice još se čeka. Da, tako da. Jeste. Ali evo, danas je baš topao dan, pa bismo mogli da napravimo jednu malu pauzu uz vremensku prognozu, da pogledamo kakav nas dan očekuje, kakav je dan ispred nas, ima li nade da se bar malo osvežimo, a da se ne kupamo u svom znoju. U Srbiji će danas biti pretežno sunčano i veoma toplo. Popodne u planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti doći će do retkih pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 34 do 37 stepeni. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do subote će biti pretežno sunčano i veoma toplo. U četvrtak će na severozapadu biti malo svežije, oko 32 stepena uz lokalnu pojavu pljuskova i grmljavine, a u ostalim krajevima veoma toplo, na jugu i istoku ponegde do 40 stepeni. U petak u cijeloj zemlji, a u subotu u centralnim i južnim krajevima sunčano i veoma toplo sa temperaturom i preko 40 stepeni. U subotu od sredine dana na severu, a do kraja dana tokom noći i u nedelju prolazno na oblačenje i osveženje mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom i severozapadnim vetrom. Početkom naredne sedmice biće pretežno sunčano i umereno toplo. Svim hronično obolelim i osetljivim osobama savjetuje se naročita opreznost usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu nervoze, malaksalosti i glavobolje. Preporučuje se izbjegavanje boravka na otvorenom u najtoplijem delu dana i primjena adekvatne zaštite od UV zračenja. Evo nas ponovo u studiju da vidimo šta se dešava danas u Skupštini, šta je poručila nova premijerka pri tokom čitanja ekspozea. Evo kaže ekspoze Ane Brnabić, kasa u dobrom stanju, zatičemo suficit. Brnabić kaže da je cilj buduće vlade da napravi društveni dogovor o tome šta je potrebno uraditi kako bi Srbija ušla u red uspešnih država. Zar nismo već ušli u red uspešnih država? Stalno pričamo kako smo uspešni. Iznoseći ekspoze pred narodnim poslanicima, Ana Brnabić je kazala da nijedna vlada u poslednjih 10 godina nije započela mandat sa tako dobrim stanjem u budžetu. Blago nama. Državna kasa je u dobrom stanju, inflacija je u planiranim granicama, zatičemo suficit u budžetu, imamo trend smanjenja javnog duga i deficita platnog bilansa. Nijedna vlada u poslednjih 10 godina nije započela mandat sa tako dobrim stanjem u budžetu, kazala je mandatarka. Ona je ocenila da je vreme u kome živimo puno izazova na koje moramo da odgovorimo hrabro, odlučno i sa vizijom kuda idemo. Ajde da vidimo i to. Dakle, kasa je u dobrom stanju. Ne znam samo koji
za njih se priča. Da, ja ovo kad čujem onako, rekao bi čovjek da živimo negdje u nekoj od ovih skandinavskih zemalja. Doduše, tamo je malo hladnije. I nemaju jarbol. Hladno, ali standard, kako jarbol. Da. E, pa vidjeli smo i to. Mada sam ja juče govorio o tom jarbolu, ali ja moram stvarno da... Šta je meni sada utisak u odnosu na to juče? To je apsolutno tema dana, zaista u cijeloj zemlji. Ali ne, video sam u ovim nekim provladinim kontejner novinama, kaže... Sramota, Rodoljub Šabić, poverenik za informacije od javnog značaja, kao ima nešto, smeta mu srpska zastava. Dakle, niko nije ljudi govorio ovdje o srpskoj zastavi. Aman, ljudi. Pa, izreći se cijela priča, govorimo, sad kao smo mi protiv nacionalnih simbola, ko kritikuje isti za fontanu. Ne govori niko bre o zastavi ovdje, govorimo o jarbolu u koji će da bude ukrcano koliko 200 miliona dinara, jeli? Koliko to pravih ovih para, evra? Dosta. Da vidimo šta ovdje... 3 miliona, kažu. Kaže, a gradske vlasti se ponašaju kao da u Beogradu, ali širom Srbije, novac preliva kao voda u muzičkoj fontani na Slaviji od 1,8 miliona evra, te su rešili da još neverovatnih 3 miliona evra građana utroše na izgradnju 11 jarbola s kojih će se vijoriti zastave. A evo, koje zemlje imaju te jarbole visoke. Kaže, ovako, dvosmislen naslov, Rajko, dvosmislen naslov. Koliki ko ima? Saudijska Arabija 170 metara, Tadžikistan 165 metara, Azerbejdžan 162, Severna Koreja 160, Turkmenistan 133. Znači, mi ćemo ovaj, koliko, 120 metara. I već je bio određenki. Dobro, evo šta kaže... Rodoljub Šabić, evo šta je rekao i zbog čega kažu da je sramota što mu smeta srpska zastava, kaže: našu zastavu sasvim sigurno ne volim i ne poštujem ništa manje nego predsjednik, ali mislim da ne mora da visi sa jarbola, umjesto kog se, na primjer, može kupiti magnetna rezonanca za neku zdravstvenu ustanovu. Ništa ja tu više ne bih dodao. Imat ćemo jednu šipku da okačimo zastavu i onda ćemo da budemo veće patriote, jeli, nego što smo sada. Ajte, molim vas. A potrošit ćemo 3 miliona evra. Šta ti imaš da kažeš na ovo, Rajko? Pa mislim, to je karakteristično za zemlje koje su stekle možda svoju državnost u neko skorije vreme. Zemlje sa niskim stepenom političke kulture. Pa ne, naravno i to, nego eto, recimo, primetio sam kada idemo u Makedoniju, kada prolazimo kroz Makedoniju, da oni imaju neku ogromnu zastavu na ovoj granici i vjerojatno je to posledica, eto, znači nova država, ta državnost, ne znam, čitav onaj granični prelaz, izlaz, razliku od našeg, i mislim da je to s jedne strane bilo baš upravo za nas, da kažem, prednost, jer mi imamo svoju zastavu već vekovima, znamo kako je nam je zastava i mislim da se ljubav prema zemlji i zastavi može pokazati na drugi način. Znači, ne sad kao turističkom atrakciju. A ovakvo ponašanje elita nije ovo svojstveno samo za današnju elitu. O tome je čak i Jovan Sterija Popović pisao u Rodoljupcima. Dakle, ako hoćete da se malo nasmijete, a da budete sigurni da nekoga ne žulja baš ova vlast, pročitajte Rodoljupce od Jovana Sterija Popovića i vidjet ćete taj, inače, mentalni sklop ljudi, o tome govori, to se nije promenilo, a danas imamo, evo, Rodoljupce, kako da kažem, imamo ih uživo i na vlasti, Bože moj. Ali evo, moram nešto da kažem, vidim da dosta ljudi, pa je ovako atraktivno i za naslova i onako malo neobično, ovo u vezi sa ministrom Vulinom. Pa i Aleksandar Radić govorio kako je to vojni analitičar Aleksandar Radić, eto, sramota što nije služio vojsku, ali recimo imamo ministra odbrane na zapadu u zemljama gde je vojska profesionalna, koji također nisu služili vojsku, ali koji su, kako da kažem, političke figure. Ministar mora da bude politička figura. Dakle, ajde, možda on bude dobar menadžer, mislim da ne izlazimo preuranjeno sa svim tim. Međutim, kod nas je ipak smo mi odrasli u neko drugo vreme i imamo drugačije neko političko nasljeđe, da je normalno bilo da se, kako da kažem, da se vojska služi tada. Evo, ja mogu da priznam da sam ja imao šansu, recimo, da izbjegnem vojsku, jer sam ja duže od 10 godina kao novinar pratio dešavanje u vojsci. Ja sam mogao bukvalno kod svakog ministra da odem da kažem: ljudi, ja hoću da služim, ne znam, to ili neću da služim.
Doduše, tada je vojska već bila skraćena, ali sam ja poslednji voz uhvatio za vojsku, bilo je prvo da ti kažem sramota da pratim vojsku, da pišem o vojsci, a da nisam služio vojsku. I onda sam otišao i to junska klasa, ovako je vreme bilo kad sam imao pešadijsku obuku u Nišu, katastrofa. Imamo još neko uključenje, čini mi se. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, u programu ste. Ponovo se javljam, zaboravio sam da pitam gospodina, zašto objavljuju da imamo neki suficit koji ne znamo šta ćemo sa parama, gde da ih turimo i tako dalje, ako se zna da je oko 3,2% taj suficit, a da je javni dug, a samo ta 3% ne mogu da plaćaju kamate stranog duga. Ta 3% ne mogu srpski dug da otplaćaju, samo kamate. Drugo, unutrašnji dug je 4,3%. Pa taj unutrašnji dug je mnogo veći od porasta budžeta i tako dalje. Pa zar svaki ekonomista koji je završio srednju školu nije mu jasno koja se laž protura ovom narodu. Hvala što ste se javili. Prijatno. Evo vidimo tu priču i o tom suficitu. Ja isto kad čujem to kažem ljudima, ljudi, kad neko počne da vam priča o rastu suficita, o ne znam, porastu bruto društvenog proizvoda, a vi samo odete lepo do kuhinje, otvorite frižider i vidite, vama raste ponuda u frižideru ili to stagnira. Dobro, kada govorimo o tim nekim stranim rečima, poštapalicama nekih funkcionera u vlasti, to se često koristi ovako kao ona prašina da se baci protivniku u oči. On kaže, suficit raste i ljudi ostanu onako zapanjeni i čak se ne seti ni da pita nešto. Pa ne samo to, nego je i preko noći bukvalno na volšeban način smanjen broj nezaposlenih. Znači, mi bi trebalo da vidimo pravi ekonomski bum, pogotovo što je malo vremena bilo od kad su uvedene te mere. Znači, ljudima su smanjene plate, penzije odjednom. Znači, nije prošlo koliko godinu, i pol ili dve. Odjednom je sad taj neki višak. Odjednom se ljudi ubeđuju da će imati penzije i plate u državnom sektoru kao nikad. I da već imaju, nikad veće do sada. Isto nezaposleni, znači mi bi sigurno primetili i na našim životima, životima okruženja, prijatelja, rođaka i svih građana Srbije. Ovako ljudi mnogi ne shvataju. I naravno, ta čuvena priča o budžetu, suficitu, deficitu, da smo uvek bili u boli, da su uvek bili rebalansi, iz običnog čoveka to izgleda kao odlično, kao je to smanjena nezaposlenost, na hiljade novih firmi sve je krenulo nabolje. Mislim, mi naravno svi to želimo, ali mislim da su tu mnoge stvari baš u dnevno-političke svrhe. Mislim da imamo još jedno uključenje, a posle bi zamolit ću te kad završimo s ovim gledalcem, malo o ovoj akciji kurira, ovo glasanje za najveću laž predsjednika Vučića, pa ćemo da vidimo o tome šta ste vi ovde sve izabrali. Dobar dan, izvolite. Izvolite. Halo? Dobar dan, u programu ste. Dobar dan, pa evo upravo gledam ovu vašu emisiju, ja zovem ovde iz Beograda, pa gledam ovde kako može da naše rukovodstvo i naša vlada da postavi jednog nesposobnog čoveka da postavi da bude ministar odbrane koji ne zna da se potpiše, koji je toliko prevario srpski narod i sve živo, i da on bude ministar odbrane. E samo vas molim da vidite to, da razjasnite kako to može da bude. Pa ne znam, pravo da vam kažem, ja ne znam, to sad što ste vi rekli, ja ne bih rekao da je neko nepismen i da je nesposoban, jer Pa to je dokazano, gospodine, to je dokazano, ne može on biti nikako ministar odbrane kad služi u vojsku, nije nikako. Dobro, vi tako mislite, vidjet ćemo kako će da se pokaže gospodin Vulin, možda nas iznenadi. Tako je, ništa, toliko od mene i ja zovem sa VMA. Hvala što ste se javili i nadam se da ste dobro. Doviđenja, dobro je. Doviđenja. Ćao, ćao. Evo, kaže, čitaoci Kurira glasaju, izaberite najveću Vučićevu laž, raskrinkavamo obmane na osnovu kojih je Aleksandar Vučić prevario građane Srbije i tako obezbedio sebi mesto predsjednika države.
Novinarski tim Kurira istraživao je sve laži kojima je Vučić obmanjivao građane Srbije, dajući im lažna obećanja na bazi kojih je dobio njihovo poverenje i pobedio na izborima. Napravili smo uži izbor od 16 najvećih Vučićevih laži za koje ćete moći da glasate na našem portalu, ono 3V znate, kurir.rs i Facebook stranici Kurira. Ukupno 16 najvećih Vučićevih laži podeljeno je u 4 grupe, a vi ćete na portalu Kurira i Facebook stranici Kurira u četvrtak 29. juna u 20 časova moći da glasate za 4 laži svrstane u drugu grupu. Evo da vidimo, prva grupa, završeno je glasanje, jeli, za prvu grupu. U 2017. je prosečna plata 500 evra, to je jedna laž. Onda druga kandidatura za predsjednika, pošto je predsjednik rekao da se nikad neće kandidovati za predsjednika. Onda obećano rešenje ovoga slučaja rušenja u Savamali. Onda obećana gradnja jeftinih stanova za nekih 300-350 evra. Ništa ni od toga nije bilo. To je što se tiče prve grupe. A da vidimo šta je druga grupa. Kaže, dolazak arapske kompanije Mubadala. To je kompanija koja je trebalo da proizvodi ovde one mikročipove. Ništa se ni od toga nije desilo. Pa je onda druga laž. Penzije su svetinje, niko ih neće dirati. Videli smo da su penzije ipak smanjene. Onda jednom nedeljno ću primati građane, onda počet ćemo prugu Beograd-Budimpešta, onda treća grupa, kula u Beogradu na vodi, bit će izgrađena do početka 2016. Vidimo, 2016. je prošla davno, ukidanje duplih plata u 2016. Onda ostavka na mesto šefa biroa službi bezbednosti, predsjednik je i dan danas, mislim, šef, koordinator svih službi bezbednosti. Obećani TV dueli sa opozicionim kandidatima, to se ništa izbegava. Onda četvrta grupa, rešenja svih spornih privatizacija, nije došlo do toga. Smanjenje državne administracije, ni do toga nije došlo. Evo sad imamo čak 3 nova resora. Otkrivanje ubice pevačice Jelane Krsmanović, dakle, ni to se nije desilo, a to je najavljeno bilo baš u intervju u Kuriru pred izbore. I to, eto, taj sam intervju ja radio. Slučajno. Ukidanje TV pretplate. TV pretplata je, pazite, to je obećanje ispunjeno. TV pretplata je ukinuta, ali uvedena TV taksa. Sad, da, možemo reći onako formalno da je, ali trošak je otprilike isti. Čak mislim da je ta TV taksa veća nego što je bila TV pretplata, ali nemojte da me držite za reč. Dobro, Rajko, kakav je odziv ovde i koliko otprilike ljudi glasa, koliko su ljudi zainteresovani za ovo, je li ih zanima da učestvuju u toj akciji? Pa veoma su zainteresovani zato što je praktično u svakodnevnom nekom razgovoru sa ljudima raznih profila, zanimanja, godišta, proveva to neko nezadovoljstvo. I onda kada smo mi to, pošto se mnoge stvari pod teretom svakodnevnice problema, ljudi su u svakodnevnom nekoj, da kažem, frci gužvi, tako da kada smo sve stavili, svih 16 predloga, sigurno da ima još, kad se sve stavi na jedno mesto, vidi se da je to zaista pozamašan broj za, obećanja koje nisu ostvarene. I naravno, tiče se i svih nas, pravi nas, Ja moram da priznam, baš što se mene tiče, da sam ja očekivao te 2012. trebale su nam neke promene, i to nešto drastično, dakle. Pa oni su baš došli na talas od tih obećanja da neće biti isti, da neće biti isti. Boga mi, vidimo, kao u onoj epskoj narodnoj pesmi, drumovi će poželeti turaka, tako i mi, građani će poželeti žutih lopova, jeli? Govorili su za ove prethodne da su žuti lopovi. Pa govori dan danas, to isto malo u redu je da godinu dve kasnije, mislim, šta je uređeno, napravi se crta, ako je bilo neki propusta, zna se, krivične prijave, odgovornosti, idemo dalje. Od 2012. do sada, mogli su da procesuiraju ne znam koliko tih žutih lopova, da pohapse, da završe sa suđenjima, jednostavno ništa od toga se nije desilo. Mislim, narod to i čeka, mi ništa nema protiv da se pohapse svi. Bili su pokretani kao neke krivične prijave podnošene, ništa od toga nije završeno pravosnažno, palo je u vodu, većina, 90% tih slučajeva palo u vodu, ništa, narod, jedino što su ljudi dodatno izgubili poverenje i u instituciji i pravosuđe. Pa izgubili smo. Da vidimo šta kažu gledalci. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Pozdravljam vas i vaše gosta. Hvala. I htjela sam samo gostu da postavim jedno pitanje.
šta on misli o postavljanju Gašića koji nema nikakve kvalifikacije, sem što je keramičar i ćevabdžija, za direktora BIA. To je sve, jeli, gospođo? Da, samo to me interesuje. Hvala. Pa znate šta, u našoj zemlji, nažalost, ovo nije ni prvi ni poslednji put, je da se da politika se baš upliče i u bezbednostne stvari, tako je bilo i u ovom slučaju. Znači, on, činjenica da je bilo ko da je bio na vlasti postavio svog kandidata, ali nije bilo ovako ekstremno slučaj da neko ko nema referenca, čujem da su postavili neke krivične prijave koje su odbačene, da je Gašić imenovan za načelnika BIA. Mislim da je to ovo čista politika i da premijer, odnosno predsjednik, želi svog najbližeg saradnika na mestu BIA, bez obzira da li on ima određene reference ili nema. Pa izdržao je bez funkcije godinu i pol, ako je rekao. I to je isto jedno od koje je moglo da uđe u ovaj naš izbor, te priče da je sklonjen, pa ne znam, da je odležao, da kažem, neku vrstu kazne. Uglavnom, on je iskoristio tu priliku, svoju vlast, da postavi svog bliskog čovjeka. Sad vidit ćemo šta će on da uradi, ali sigurno je da je potpuno neverovatno i da je nauk ne samo za ovu vlast, nego i ove prethodne, koje su uvijek pokušavale da ubace svoje ljude po svaku cenu, bez obzira što nema nikakve referencija, a sigurno je da je u samoj BIA... A bilo je ono u kampanji, je li, stručnost ispred politike? Pa da. Kritikovali su da je DS i da su i DS i DS svoje ljude postavljali i činjenica da je u BIA ima zaista odličnih operativaca koji bi mogli da preuzmu to, bez obzira što nisu bliski jednoj ili drugoj strani ili politički angažovani, ali kažem, neće biti promjena u ovoj državi, to važi i za ove jednog dana ako se promeni vlast i kada dođe neko drugi, da se uči opet na novoj priči o ovim greškama i da se konačno prekine. Pa po cenu možda i njihove vlasti, ili da se postavi zaista pravi ljudi, da vidite kakve situacije i okruženju od pretnji terorizma do regiona koji uvek bure baruta, tako da se s takvim stvarima ne treba poigravati, pogotovo sa tajnim službama. A Rajko, reci ti meni tamo u Vlajkovićevoj, vi u Kuriru, kakva je atmosfera inače i hoćete li izdržati ovaj pritisak? Pa da vam kažem, nije lako. Praktično svi mediji i kolege su protiv nas. Mislim, ne kažem bukvalno sve kolege, ali generalno svi mediji, pogledajte gde god se okrenete. Pa uglavnom su mediji pod kontrolom. Pod kontrolom i jednostavno ljudi su na izvesti način i uznemirani, više ne znaju sa koje strane će. Znate, vi kad je država sa svojim aparatom protiv vas, nikada ne znate šta može da se desi. Uglavnom, novinari, pošto smo mi jedna dobra uigrana ekipa, zajedno smo godinama, jednostavno smo se suočili sa ovom situacijom i borit ćemo se do kraja. Znači, zaista i neke stvari... Pa naravno, nema povlačenja. Pa nema, naravno, povlačenja, jer jednostavno mi smo i na izvoru informacije znamo sve šta se dešava u poslednjih nekoliko godina u ovoj državi, tako da eto, bar postoji jedan blesak, neka svetlost da se i drugačije mišljenje čuje. Zaista, ovi smo praktično jedini ostali od novina, od štampanih medija. Dobro, Rajko, hvala ti na ovom gostovanju. Ja se nadam stvarno da će ili ti pritisci da popuste, ili da ćemo zajedno svi sa kolegama da probijemo tu blokadu, povučemo nogu, što kaže, kao primer i za ostale medije da se oslobode straha i da krenu da talasaju svi, pa stvorit će se uslovi, jeli, da se i slobodnije radi, slobodnije diše, slobodnije piše. To je bilo sve za danas. Rajko, hvala još jednom na gostovanju. Hvala pozivu. Mi idemo na vesti, a onda se vidimo ponovo sutra u isto vreme sa novim gostima i novim temama.